Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u Gušta iz Teče. Aj ti sada. Šta je? Aj ti sada što reci, dobra večer gledatelji, to sve. Znači? Zašto dobro večer? Ajde, bit će ti drago. Jer ja ne mogu izdržati da pozdraviš pa da ja kažem onda nešto drugo. Aj. Neću pričati, radit ćemo, gušta ćemo. Radit ćemo leću koju ćemo sljubiti sa srdelom. Zapostavljena jedna i druga namirnica. Leća će biti lipo šufigana sa dimljenom tunjevinom, a srdelu ćemo filirat, napuniti svinim peston i zapeć na mirisnoj soli i servirat. To će biti super ručak. Kupat ćemo što glavni. Ja kažem, poštovani gledatelji, ja odlučila iznenadim moga prijatelja. Šta je, nešto je donijela da je... Dakle, rekli su mi, odnosno piše na deklaraciji da je porijeklo iz Francuske. Stela sam kesu da nema nijednu reklamu, da se ne vidi. Rekoše mi da se zove kapelunge ili prstavac. Prstavac, dobro. A dobro, napravit ćemo i to. Pa jesi se iznenadio, yes. Da, jer nije ovo, yes. Rekla sam njima, slušajte, nećemo ono iznenađenje kao ove druge emisije, pa onda ono ha ha, nego mi cijelo vrijeme krijemo, oni nose kada ovo njihova oprema, tako da ti ne vidiš. Aha, aha. Ja moram kazati da sam ja to prije, ne znam, jedno 20-ak dana bila gore vidjela, gore u jednom centru gdje se uskrbljuju ugostitelji, kupila, probala i meni to stvarno pari dobro. Reci mi, jesi hika sprema? Jesam. Ja mislim sad ću ga iznenaditi. Pa to je iz porodice gdje su i prstaci. Pa to, pošto prstace ne smijemo, ja govorim, ovo se zove prstavac. Prstavac, pa dobro, slično je. Sad ćeš sad ovako kad sam ti djum. Pa, po tvojoj želji. Ajde. Možemo napraviti ih na buzaru, možemo ih gratinirati. To ti govori, ne slaži puno stvari, ja nisam ti tila reći. Da ne slažem puno stvari. E, ja vidiš sad svašta ima tu. Svašta nešto. Veliki su oni, znaš ono kad se ovo otvori pa sve je meso od početka do kraja, nije ono da uđe u se. Pa hoćemo ih raditi na buzaru ili ćemo... Ti hoćeš, ja sam tebi tila to priredi, da ne kažeš da uvijek ti mene tu dočekuješ sa nekim stvarima, a govorim da ja njemu nešto kupiti. Može, znači ovo da bude primo pjato. Je ti okej? Je, super. Znači, a ništa, iznenadila me, sad ćemo morat kuvat šta ona hoće, ali... Pošto je to... Pa ćemo malo i duže trajati, nema ni veze. Nema veze, ali pošto je to emisija njena, koliko je i moja, a zašto ne poslušaj? Prstavci imaju više naziva u hrvatskom jeziku, svaki kraj ima svoj naziv, znači u Dalmaciji, ali najčešće prstavac iz porodice prstavaca, školjkaši, kod nas ne toliko cijenjen kao vani, normalno, ljudi više vole prstac, zabranjeno voće je zabranjeno voće, ali napravit ćemo ih na jednu finu buzaru, ali kako rade u Belgiji. Znači ne čistu dalmatinsku buzaru, češnjak petrusimul, nego obogaćeno s malo kako poriluka, ja malo mrkve i dodat ćemo malo pernova. Čelo? Perno, liker, francuski liker. U Italiji ima Ricard, u Francuskoj Pernod, a kod nas je mastika ili od koromača. Nećemo više pričati. A moj kolega od prije koliko dana, kad sam ti dala nadimak, se zove Dom Perignon. Nećemo više pero, nego Dom Perignon danas priprema francuski prstavac. Može. Sa belgijskim tim nekim. Kako si rekao? Likerom od koromača. Aha. A to mi je, znaš, stalno sam ti ja razmišljala o tome, spremaj ti, ja ću mlit. Stalno sam ti ja mislila kako ću ja jedan dan donit nešto, pa da ja vidim kako ćeš ti to sad odmah na brzinu, u sekundi, bez prekida emisije, bez ičega i šuba, siti. E, to je ono ulje, visoko kvalitetno što je god. Pa za ovako moramo... Ali gorko je. Ovo je... Ono hladno prešano. Hladno prešano, već sredjevićansko, ali za ovako finu namirnicu. I nije dugi rok pripreme, tako ćemo upotrebiti, tako da će aromatizirati, bit će nešto sasvim lipo, posebno, posebni gušt. Stavit ćemo češnjak u komadu da se karamelizira, uzet ćemo poriluk. Jel, koliko ti često koristiš poriluk onako umjesto kapule? Pa dosta često, možda nekad i više poriluk, lakše je probavljiv i... Meni osobno je draži, iako nema ništa protiv kapule, bez kapule ne može se ni jedna kvalitetna, ni jedno jelo napraviti dovoljno kvalitetno. Obično mala djeca ne vole, tako i moja čer.
Kaže, ja gore nema jela bez kapula, kaže ona ima, što ja kaže bečki odrezak. Pa tako pametno dite, da nema. Tako da, apsolutno ima. Ovo je jedan specijalitet na koji se mogu pripremati sve školjke. U Belgiji je to najčešće dagnje, ali bit će i prstavci jako fini. Znači, stavili smo poriluk. Uzet ćemo mrkvu. Na rezance. E sad, ja poremetila isto malo. Ne, zbog čega? Pa meni je najveći gušt. Obično kaže šta ćeš kuhat. Ono šta pronađe na pazaru, peškariji. Ja sam bio jutros na pazaru i što sam pronašao, to sam planirao. Planirao sam neke srdele raditi. Ali sve si tu jedan složi, a i sad ja uletim sa nečim. A baza mi je bila, morala. Mogu ti kazat, profesija kuhara je puna iznenađenja, tako da ne mogu reći da je ovo neko iznenađenje, da ja ne bi se mogao snaći. Da pa će ti svaki put kad me iznenadiš, ja ću tebe iznenadit sa pripremom jela. Pa ćemo vidjeti. Ja nekad nešto što nisi kuva. Nema šans. Ma reću ti Pero, naću ja nekad. Pa nešto možeš jedino, stvarno nisam pripremao nekakve egzotične stvari. Naprimjer, no ja jesam, dobro. Ali mogu priznat da... Ako napravim krokodila, to nisi. Pa zmiju i krokodila mogu reći da nisam. Znam di se u Zagrebu nabavlja. Ali ostalo, sve se može, apsolutno sve, znači... Samo ne znam ko bi ti toga krokodila poslije prova, jer ja ne bi. Teo bi možda, jel? Aha, dobro. Znači... Malo porlju kad je zažutio. Lagano ćemo posoliti. Bacit ćemo prstavce. Znaš što mi kod njih iznenadilo? Kad se oni otvore, kod toliko puno mesa imaju. Ono od početka do kraja, nije šutnje. Pa kako ne, oni su mesnati, ali to je toliko nježno i plemenito. Meso školjkaša, da stvarno može se svašta fini rižati tjestenina. Iako su kod nas, moram priznati, ovo su uvozni, ovo su francuski. Ne, to je uvoz, ja to nisam nekak... Koji ovolike veličine rijetkosti, da kod nas bude. A je li ima to kod nas kupiti, recimo, jesi ikad to vidio na ribarnici, jer ja sam... Jesam, ali rijetko, zato jer naši ljudi to jako malo koriste, tako da... Jer ja sam doista to prvi put vidjela u tom centru i pročitala sam odmah na deklaraciji da je uvoz iz Francuske i okej, pa meni to izgledalo, onako volim je probati. Ma, svakako, ljudi će guštati u ovom, prsnici su se počeli otvarat. I mirisat, uzet ćemo prezne jako malo. Jer ovo treba biti dosta jušno. Dodajemo pernut. Znači, to si rekao da je od koromača, jel? Od koromača. Ima i miris. Takav. Miris ima za džingl. Ajme, one i, žvake. Sjećaš se onih Brooklyn žvaka? One su bile kafene boje. Pa, je, moj otac, umjesto da mi donese lipo od limune ili neke, on bi donio te kafene. Je, pernut je francuski, Ricard je... Italijanski, a mi imamo, možemo, znači u nedostatku, može se i smaslipati. Ali ovo bude jako fino, aromatizira se, a ona jačina izađe van. Volila znači, bi da ispari to. Ispari će svakako, tako jer, da. Jer ne sjećam se kada sam u emisiju došla glavnija nego danas. Pa, evo iskreno ti kažem, ali radim na sebi tjelovježbe, teretane, Marijan, sve i ljudi mi se smiju kad me vide. Jer skuže zašto sam se uključila u aktivnosti, jer znaju da je Pero od mene napravila jednu malu pupastiju žensku. A šta će još biti? Dodali smo vino. Malo peperončina. Malo, jer ja sam tu, rekla sam. Malo toga, dobro. Koliko se to kuha, ajde ovako da budemo, kako ljudi nađu? Bitno je da se otvore i kad se otvore pustimo još minutu, dvije u vlastitom soku, znači u soku more što puste prstavci i da se sjedini vino, pernod, po želji može se malo temeljice, ne mora. I jako je bitno, dosta peršina pri kraju. Gdje njih vade, znaš to? Recimo kod nas, gdje se to... Pa kod nas ne bi osobno znao reći gdje se vadi, ali...
bude na jel to isto bude peškari, u kamenu, tako... oni isto vjerojatno stoje u kamenu, jel? Je, ali... Mislim, nisu onakve kvalitete, nije ono ko naše, ali kako si kazao, to je, vidi se po njima da je to porodica ista. Porodica ista, prema samo... Prema kad nemate ovih prstaca pravih, pa ako nađete ovo, šta fali? Ovi prstaci, pogotovo ovi uvozni, jako su mesnati, znači jako je fina ova struktura. Oni se čak mogu očistiti, otvoriti samo na pari, napraviti za rižo, za tjesteninu i... I mogu ti reći da je fino. Jel? Ti si puno gladna. Ovo će ići s time. Oni su blagi.